Kao i svakog ponedeljka, veliki šef je i danas sa drugarima poslao veliki paket vitamina kako bi oni nastavili da vode računa o svom zdravlju. Međutim, kada je obezbeđenje unalo poklon u Belu kuću, za drugari su se okupili oko paketa vitamina, ali i poklona koji su dobili Filip Car i Dalila Dragojević. Stefan Karić je kao ponedeljni vođa pročitao pismo koje je veliki šef poslao na adresu Bele kuće. Dragi i za drugari, pre svega želimo da nagradimo lepog Miću i Stefana zbog ogromnog truda koji su uložili da svadba juče izgleda kako je izgledala. Stefan kao matičar i Mića kao stari svat dali su sve od sebe i zato im sada šaljemo po 2000 dinara. Osim toga, šaljemo novopečenim mladoženjama poklone. Sada želimo i da čujemo ko je po vašem mišljenju najzavidniji za drugar. Navešćete po tri najzavidnija za drugara i obrazložit ćete svoje mišljenje. I kao i uvek, ne možete glasati za sebe. Glasilo je